ja sam rekla jednu stvar, a to je da je u nekim mnogo težim trenucima, to je bio trenutak svakako kolapsa elektroenergetskog sistema prošle godine u decembru, nije bilo restrikcija, pa neće ih biti niti su planirane za ovu godinu. Mi danas, to je tačno, svaki dan i ovog leta, mada su sada temperature tako visoke pa se potrošnja zaista povećava, dakle mi uvozimo negde između 6 i 12% od naše potrošnje. Da je upravljanje EPS-om bilo kako je trebalo da bude, da se vodilo računa i investiralo, mi verovatno ne bi uvozili. Ali je sad stanje takvo i vi sada ne možete promeniti niti možete nešto napraviti lošim za godinu dana, nego je to trajalo par godina, niti možete popraviti za godinu dana, za to je prosto potrebno vreme. Zato smo se obezbedili svim mogućim ugovorima oko uvoza električne energije, naša prenosna mreža će morati da uradi svoj posao, dakle da prenese tu struju i mi ne očekujemo takvu vrstu, prvo ne očekujemo nikakvu vrstu kolapsa koji se desio prošle godine i drugo ne očekujemo nikakvu vrstu u tom smislu problema. Dakle, šta može samo da se desi? Ne zbog Srbije i ponavljam to još jedan puta, zato što je to jedina kritična tačka, dakle, koju mi osjećamo kao kritičnu tačku. A to je, dakle, da ne može gaz da nam dođe odakle treba, bez obzira što imamo međunarodne ugovore, ili da ugovori koje imamo već sada, koje spremamo, dakle, sa svima onima od kojih kupujemo električnu energiju, takođe u jednom trenutku kažu, pa mi ćemo prvo svoju zemlju da zadovoljimo. Dakle, to su stvari koje ne zavise od nas i zato idu razni planovi za takvu situaciju. Ali to je, kako da vam kažem, to je 0,01% možda se desi, ali moramo računati sa tim. Dakle, mi smo za sada spremni.